stalno pričamo, kako ja to kažem, figurativno puna nam usta, da je poljoprivreda taj motor koji bi trebalo da pokrene Srbiju. Mi smo radili neke teme o tome, neke projekte, ali interesuje me od čega ovi ljudi žive koji su tu, šta je osnovno njihovo zanimanje. Ja sam malo pre istakao da vamo, da kažem, živi dobar deo ljudi i meštana koji su već penzioneri, ne znam, ili su uplošeni i poljoprivreda. Na njih mislim pre svega. 80% je sekundarna delatnost i obično se obrađuje. Ima sad tu 20-ak možda ljudi koji se lično bavi poljoprivredom i zavisi direktno od nje. Što se tiče ovog entuzijazma, ljudi imaju neku naviku, znači to je ušlo, da kažem, u krv, u organizam i ljudi obrađuju, znači nema neobrađenih njiva u selu. Mi imamo jako veliki atar odnosno na broj stanovnika. Znači Mali Slon se proteže s atarom od Barija Čiflika do Bele Palanke. Sve vaš? Znači to je sve naš, jedan veliki ogroman atar. I ovamo ljudi obično nemaju problema za hranom, za stoku. Znači ne idu u druge atare, u druga sela da potražuju, a što se tiče ovih drugih sela, dolaze kod nas da obrađuju neke njive, da uzmu neku balu sena ili slame ili kukuruza. I što se tiče toga, da kažem, ljudi imaju jako dobre iskustva i dobar status po pitanju hrane, poljoprivrede. E sad onaj drugi deo, jeste malo manje ljudi i verovatno sad ovi mlađi koji se bave poljoprivredom rade mnogo više zemljišta, rade po 20 hektara. Nekad je to bilo po hektar, 2-3 maksimalno. Sad već imamo ovi mlađi dečaci po 20 hektara obrađuju godišnje. E, to sam teo da vas pitam. Ovo je veliki uspjeh sa te strane. Da. Nekako mladi još uvijek ne shvataju da ako se vrate ovde da će biti pravi farmeri. Oni još uvijek to uzimaju nekako da ispod časti se bave poljoprivredom. Ali ovo neka budućnost. Ima li takvi koji se vratili i s obzirom su im stariji roditelji, bake, deke, da preuzimaju, da tako kažem, inicijativu da sačuvaju gazdinstvo? Pa realno gledano ima takvih, znači ima to što sam malo pre pomenuo, ima mlađi koji su se uhvatili u poljoprivredu, vidim da posećuju te sajmove, posećuju razne seminare i vidim da tu ima napretka. Jer kad prođete pored njihovih domaćinstava možda vidite stvarno meniju, opremu za obradu zemljišta, ne znam, čuvaju više stoke. Znači da su razumeli šta treba činiti. Promenili su način samog čuvanja, da kažem, stoke. To su veće staje, ne znam, sa kvalitetnim... Ali to je budućnost sela. Nadam se, ali i dalje stoji ona stara priča. Još u državi nismo mi to do kraja, čini mi se, rešili. I taj problem postoji. Znači, i dalje poljoprivreda, mi svi se zaklinjemo, ne znam, na televiziji, ovo ono, da ćemo to da odradimo, ali se malo to kreće. Tako je. Mi smo, malo pre sam istakao, selo koje ima jako dobro poljoprivredno zemljište. Mi imamo komasirano zemljište, posedi su veliki, 50-60 pa i više ari. Da kažem, imate puta s jedne druge strane, to vam omogućava da radite šta hoćete u svom poslu. Možda sadite... E, pa jedino je taj problem, mi nemamo reku i problem. Gledamo u nebo kad dođe ovako letnji mjeseci sa produženim sušnim periodom, mi gledamo u nebo i čekamo da padne kiša.